Osnovna škola Simeona Ranicki u Staroj Pazovi, prva škola u Sremu sa zelenom ekozastavom, na razvijanju ekološke ideje radi već 5 godina i učenici su veoma zainteresovani za ekologiju. Ljubica Ognjenović, učenica 5. razreda, napisala je rad u kojem je ukazala na nedostatak mogućnosti za reciklažu PET ambalaže. Rad je o tome koliko u našem gradu i u okolini uopšte imamo male mogućnosti da tako kažem, očuvamo našu okolinu, da bude lepše nego što već jeste. Na nacionalnom takmičenju Mladi ekoreporteri Ljubica je osvojila 1. mesto i sada očekuje rezultate međunarodnog konkursa. A u svom radu ne govori samo o problemima, već navodi i konkretne predloge i načine za njihovo rešenje. Ja sam kao rešenje navela mogućnost da se otvori reciklažni centar u blizini ili ako ništa, bar da se postave reciklažni kontejneri. Reciklažni centar bi trajala bi izgradnja dugo i dosta bi koštala opštinu, ali to bi obezbedilo mnogo radnih mesta, što je naravno uvek potrebno. A što se tiče postavljanja reciklažnih kontejnera, također bi na tome moglo da se zaradi, zato što mnogi reciklažni centri vrlo dobro plaćaju za materijale koji se mogu reciklirati i zbog toga opština ni ne shvata koliko bi u stvari moglo da se zaradi na prodaju toga. Mi kao škola uopšte sa ovih nekoliko tona koje skupimo već dosta zaradimo, a ne tek koliko bi se skupilo kada bi cijela opština radila. Svesni da je problem PET ambalaže ozbiljan i dugotrajan, od ove školske godine je u školi samostalno sakupljaju i recikliraju i za to vreme je sakupljeno preko tone PET ambalaže. Pomognuti opštinskom upravom i našom idejom da dobijemo više na prostor i olakšamo naše okruženje sa PET otpadom, došli smo do te prese i organizovano sa decom to mesečno ili 2 puta mesečno presujemo tu plastiku koju deca donose, njihovi roditelji, komšije donose u školu. Ekološka slika Srbije je veoma loša i formiranje ekološke kulture nije ni malo lak zadatak. Širenje svesti ne sme nikada da prestane, verovatno nikad nećemo završiti tu vrstu edukacije ni dece, a kamoli tek odraslih. U tom smislu. Ali eto, deca su nam neka nada da će kad postanu stariji, da će oni nekoga da uče i prenesu svoje znanje, svoje iskustvo. Učenici 5.2 i 6.1 razreda škole Simeona Ranicki učestvovali su i na ekopaket konkursu za izradu skulptura od upotrebljene tetrapak ambalaže na temu letnje olimpijske igre u Brazilu, a kao nagradu škola će dobiti sadnice lekovitog i začinskog bilja.